jedan, sam drugoga. Ako ne se svako leži. Ako kako pačeš? Hoćeš da ti je manj? Ne. Aj ti Beto, ti si najmanji, ti tamo je. Ajde, odi. Ajde, sve Tom. Ajde, Tom. Ti i ove, dođi vod, ovam. Slavka. Ti ovdje. Ti ovdje. Da ti Milane. Muški na stranu, ženski na stranu. Sad iti ga. Može? Šta je to? Ono kako se kako se zovete i sve redno. Je li govorit? A je, nije tamo. E, hoću li ja prva? Vi prva, samo vi. Zove se Ugrin Jerka. Rodila sam 18 djece. 12 sam odgojila, a šest mi umrlo. 5 muški i jedna ženska. I od to od godine dana dojedno. Evo, evo vam moj mali Tinelić. Vi jedemo. Hoće li ja pred vama? Evo van. Evo van više Tinelića. Ovdje vidite moje selosko spremište, moje sidomaštvo, ovako stvarčica u izin. Moju kuhinju, moje ognjište, kužinu moju vidite te gore. Sam moju dicu odgojila 12 dice. Evo, izvolite. Vidite, kuhinju kuvan obid. Kuvan obid na ognjištu, stalno kuvan, svaki dan na ognjištu. Imam, vidjeli ste, letlitni špaker, ali na ognjištu stalno kuvan. Ja sam moju djecu sve na ognjištu odgojila. Pa nikad mi nisu, hvala Bogu, bili bolesni, uvijek zdravi. Kako da, kako da, nemojte pasiti. A kako me si majem, ne? Evo, vidite, ima ovo boku štalice. Moja dva svinčića, gojim od moje muža plaće. Gojim svake godine se mučim. Ima i ovdje boku moje štalice i boku dva prašića i toga se boravi, mučim se. Ono, pomalo mučim se. Naučila sam se raditi, mučim se. Želimo mi sad dolje. Polako, vi polako, nemojte. Pas polako. Evo, boku gledat, imam 5-6 kokoša vam, nisam. Evo vidite, hoće li vam pokazat, će li pred vam? Evo, vidite, imam uzi 5 kokošica. Mučim se, boravim se, pa mi dadu jaje. Pa mu mužu do rani kad dođe s posla i dade mojom djeci i boravim se. Imala sam jednu kozicu tamo u štali, mogla sam van i nju bila, mogli smo, pa nismo već to. Evo gledajte, gdje spavamo. Ja i moj muž sobicu imamo. 3 godine mi je muž odio u Austriju, ovo je kupili smo nazad 2 godine u jednoga čovjeka, on je išao u Splitsko pojesti dole. I tako mi je muž bitan preganjena, se skupio 2-3 milijuna i ovo kupio. Da vam ispričam, po drugi put, ja sam rodila 18 djece, pošteno u siromaštvu. I pošto činili smo mi 3 puta na tita molbu, samo mi je 3. put odobrilo iz Beograda 20.000 dinara, jedan mali dar. I 3 puta u selu mi znamo koji je jedan od odbornika, ne možemo mu reći ujoč, ali on zna već. Odbijana je, zašto mi muž ide u crkvu? A zašto to? Pa neka moj muž ide u crkvu, šta mu to smeta? Ali je luper, nije, hvala Bogu, nikoga ubija. I sve smo priskočili, nismo mu smili ništa da govorimo, da ga ružimo, da se gadimo, ko zna šta bi do čega bi došli, ništa, hvala Bogu. Mi smo opet priživili, dicu sam čitava tu i zdravo odgojila, svi 12. Jedan mi je otišao u Austriju, jedan mi je u Francusku, ženi su mi se 2, a jedan mi je u vojski, izaće mi 7. mjesec iz vojske. Ovi mi izlazi iz vojske, a drugi mi ulazi odmah. I Petar mi ide u školu, nisam ni ovo bila kazala. U školu i tako, hvala Bogu, bora mi se izdan, udan, kruva i manjstre nisu mi gladni. Hvala Bogu, i državi koja je ovako došla, socijalizam, dobro je, dok je Tito naš, dobro naje. A sutra da nestane Tita, ja vam kažem da sad nadam goremu. Sad ja ne znam kako ko može misliti, nadam se goremu. I ne daj Bože rata, sve je dobro, ja sam zadovoljna kaj imam moj odicni kruga i manistre. U siromaštvu vidit ćete, kazat ću vam tamo staru kuću, gdje smo do lani, nego tamo godina dana ovdje da smo ušli. Do lanjske godine mi smo svi spavali nude, 14 nas je bilo. A osim 2 godine ima da su mišli oni u Austriju i oni u Francusku, svi smo svi 14 nude spavali. Ona stara kuća gore. E, vidite, oni su ona 2 krevetića, svi smo nju spavali, bila smo još 2 kreveta, to je bilo kog volit. Samo smo stavili drogu ovako. Ne treba gaši svi će ostaviti. Evo vidite moju siromašku kuću. Gledajte, ovdje mi je bila Tinelić. I evo mi gore gdje su mi svi spavali, a ovdje sam zatvarala da sam imala i kruh.
I kruv ispred i tebi zatvorila da mi da dici in manje daje, da mi ne mrvu, da mi ne ide u štetu. I vidit ćete gorlu za stepenice ove moje salonijske škale. Šta mi je muž napravim ima 20 godina. Sve to lajske godine, mirujte mi, počinju i moji... Mi smo ovdje svi spavali, svi. Evo vidite, ova dva kreveta. Jedan mi je krevet ovdje stao, jedan tude u kraju. Ovog ormara nisam imala, ovo mi je dala zava uspiti jedan stari ormar. Četiri kreveta, samo smo robu stavili, muške na stranu i mi smo ženske vamo. I muž mi na jednom krevetu. Svi smo ovdje stali, a to mi je muž bio u Austriji 3 godine i lani smo kupili jednoga čovjeka ti tamo kućicu, znate. Lani moj iša upoje živi dole na našine, baš žive našina no ti čovjek. I kupili smo to bokom kućice, muž mi je skupio 2-3 milijuna i nas ranije. Slam je iz Austrije ko stoji, a da mislim da sam se boravila. Uzela sam malo tuđe zemlje, sad je dole postelj, sad je dole. Sad je dole napis kreveta. Uzela sam malo tuđe zemlje, pa bi posadila kumpira, natjeravala bi dicu kad bi došli iz škole. Skupite mi da izvinete, da mi izvinete malo džubra, ranila bi svinje. Ranila sam bokom koze, pa i dan današnji ran, da ima dumi kap lika. Ja sam žrtvu su podnila za nje. Pa eto, hvala Bogu, jedan se smiluje koliko name u starosti kao ostavim. Jedan se smiluje koliko od 12 i makar jedno da se smiluje. Pa bilo im blagoslovno, mučila sam se i žrtovala sam sad, nek idu po svitu, ako će steći neka steću, ako će živi u stanu neka živi, uglavnom je da su mi zdravi čitovati. Do dneva današnjega nije me sram s njima, nisu mi nikom ukreli, ni zanili nikomu. Sve vam kažem po istini, sve šta je kod istina to vam kažem. Mučila sam se, mučim se danas, evo dan današnji oni su više veliki, gdje i petero u školu. Evo ovi četvero i dolona mala, još jedna, veća od nje Ivanka. Ja se ustanem ujutru 4 ure, svako jutro, a 11 večer bude, dok dadem svincin, imam mrvu kozice, njizim prije večeran, operem suđe, jedna moja mala curica od 15 godina pripomože mi i ona, ne uči školu, slabo muči, a ona meni radi ove posle i pošalje čak da mi nikoga i posluša, pa on plati, nije mute u selu, ako moje prijatelje. I boravim se, dan današnji opet mogu zavali Bogu kad sam zdrava. To hvala Bogu da nisam dana bolovala, 18 sad i cijel odgojila, ne znam da sam dan spavala od bolesti. Ma ne znam gripa da me uvatila, gripa. Ja vam pravo kažem, ostala sam od 10 godina bez matere, od 11 godina bez oca. I tako muž mi je došao ovdje k meni i tako smo se zavolili, oženili se, imali smo ticu, pohvala su nas velika dica i hvala Bogu i borili smo se, mučili smo se. I znate da sam ja odila u Mosor vodu po mlijeko, do sad nije bilo mlijeka natrag 20 godina od ovoga u pragu mlijeka. Nego u Mosor, cijelo jedno lito, ovo je naša jedna voda, čobanica bi pazila ovce, ja cijelo lito za 3 mjeseca sam u Mosor odila i davala mi je da izvinete od koze litru mlijeka. Ja bi na glavi snop snila 3 ura ima iz Mosora, iz brda. I njemu litru mlijeka, on ništa mi u vracu uskon. Bi očiju mi. Ja sam iz Mosora to učinila žrtvu do sad. A sad, eto, hvala Bogu, danas je lakše. Dobije mi muž malo i danas, hvala Bogu, nisu kruva gladni ni manjske, to sam zadovoljna. A mladi i više oni zanovetaju. A mi znamo kako je bilo do sad. Do sad da bude mi bilo ječmena kruva na ise. Do sada bude mi bilo ječmena kruva na ise ka Boga vidit. A hvala Bogu, danas imamo bilo. Hvala Bogu, imamo. Kruva imamo, ka ima kruva. Ja sam zadovoljna ka ima svega. Ja sam zadovoljna da svega imam, kad imam kruva. Nikola, je li pada kiša? Je li natopilo? Je li natopilo već? Da će Bog, da će Bog, ne gubi nade. Ne gubi nade. Da stari beleki. Srećko! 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 Ajde obit vas gore. Ajde te svi gore. Neću vas čekat ovdje 3 ure. Sad je popodne, mora se obit vas više. Iđe ja do njih to. Ma nisi ti tvoj posao radim. A žlice! Ajde te tamo, ajde. Kada je Ivanka, ima li voli koja nema, tamo se ćeš. A di Ivanka? Evo, tamo. Tad si me dotekla. A Ivo? Posade. Jel' šta? A di Ivo? Zubi, ajde, ulazite unutra. Ajde si. Ja vodim, ne možete, ko jedan moj jedan, ajde. Ajde. Izdavi, nemoj prosti pa po stolu. Nemoj po stolu da prosteš. Polako. Ne prsti njih kad se ulovadi lipo. Izdavi manje, šta će ti puno da...
Prvo što je po stolu u Rigi. Sportaš, lupo, izaj, manj. Ajde. Stavi lipo. Ajde. Idem. Sebe prsti. Daj malo vode. Kršćanina. Ti se stavi. Ti jaj dogodine, napij se. Za zdravlje stavi, digni se. U zdravlje, živi dogodine. Daj mi da te ljudi. Imala moje siromaštvo, sve sam vam kazala. Sve, a još bi se štoko našlo, isto bi se štoko još našlo da bude dugi vrijeme na startu. Nema ništa, ajde! Nema ništa! Nema kumpira, nema kiša. A, doće kiša, pada kiša. Da će Bog i kumpira i kapule i poma i svega, kad je došla kiša. Bez kiše nema ništa, mi radili ne radili, ako Bog ne da, nema ništa. Doviđenja. I... Izvinite.